Dobar dan, dragi gledalci i još draže gledateljke. Dobar dan i dobrodošli u najgledaniju emisiju Ručak na lepe oči. Dakle, sinoć, bio sam na nekom dosnimavanju, nešto nije uspeo kadar na klinici. I smorio sam se neviđeno. Dakle, te svetlo nešto ne radi, struja, te senke neke padaju, pa ponovo vraća kadar, vraća, pa čekanje. Znači, poludeo sam na snimanju. I onda se pojavila medicinska sestra Mila. Mila je bila lepa kao vila. Skuvala mi kafu, rekla mi, Boki, smiri se, upusti se, uživaj u svakom trenutku. Evo, popijemo kaficu i stvarno divim se tom humanom njenom činu. I baš mi se dopala i rešio sam da je pozovem danas na ručak i rekli je da će da dođe. Spremit ću joj teletinu sa starim prelivom. Dakle, šta nam je za to potrebno? Treba nam, naravno, teletina, limun, puter, jaje, pavlaka, i to bi uglavnom bilo to. Tu da me čekaš. Znači, prvo ćemo da sipamo vodu da se zagreje. Živ sam se isekao. Onda ćemo da dodamo meso i povrće. Trebamo da naoštrim malo ove noževe. Znači, mogu i malo veći komadi, kako ko voli. Meso ubacimo da se kuva. I dodajemo povrće. Peršun. Luk. I paprike. To sve ubacimo kod mesa anceta. To je to. Dok se sve ovo kuva, mi pravimo sos. Odvojimo žumance. Njega ćemo da iskoristimo za sos. Ups. Ovako. Dva komada. I dodamo malo ulja. Ali lagano. I ovo sad treba da se meša malo duže, da bi se dobio što bolji sos. Znači, što duže mešanje, to bolje. Da se ne zamaram previše, dodat ćemo i pavlaku. To je to. I sad sve to još dobro promešamo. I morat ćemo da sačekamo
Pa sigurno dva sata da se ovo meso skuva sa povrćem. Znači, malo ćemo još da posolimo. Sos. Možemo dodati i malo peršuna ili mirođije. I naravno, limun. Kako lepo miriše. Nadam se da će se ovaj trud isplatiti. Znači, meso je gotovo. E, sad ćemo da serviramo. Dodaćemo malo prethodno skuvanog pirinča. Ovako ćemo lepo da ga grupišemo na sredinu, da to i lepo izgleda. Pirinač. A onda ćemo da stavimo pored meso. U polu krug ovako oko pirinča, bude baš lepo. To sve prelijemo sosom. Evo je lepa Mila, a Mila je lepa kao vila. Znači, teleću glavu skuvamo, skinemo meso sa glave, stavimo na tanjir, pored ćemo još da skuvamo malo pirinča kao dodatak. I sos pravimo od žumanceta, belog vina, limunove kore i putera. To je to. A sada, Mila sestra, Mila. Ćao, Mila. Ćao, Borise. Kako si? Dobro, hvala ti. Izvolite, uđite. Zahvaljujem. Mili, dobro, dete. Ok, ok. Izvoli, ovdje, molim te. Hvala, Borise. Izvolite. Zahvaljujem. E, kako si, Mila? Dobro, kako si, Borise? Puno radiš, jel da? Pa, nije puno kad se voli. Taj posao, taj poziv, ta profesija. Ja mnogo cenim to što radite vi, lekari. Mislim, stvarno. Hvala. To je jako požrtvovano. Sve ovo ostalo je, znaš... Neko mora i to, zahvaljujem. Pa, boli se. Pa, tako si se potrudio, ja sam... Mislim, lepo izgleda. Lepo izgleda, ali nadam se da će biti tako ukusno. Precionirana. Nadam se. Jesi za malo vina? Pa, malkić. Malkić. Evo, malkice. Hvala. Evo i meni malkice, malo više. Žalim se. Nisi ipak trebao toliko da se trudiš, zaista. Pa ja volim, ja isto to volim. Kao što ti voliš da pomažeš ljudima, ja volim da kuvam. Živjela. Izvoli, Mila, probaj. Hvala ti. Ovo je nešto ovako i lepo i nadam se ukusno. Dekorativno. Moram priznati. Ja, Mila, hvala ti mnogo za onu kafu što si mi skuvala tamo. Stvarno sam bio pobesnjen, već sedimo tamo satima, ništa ne radimo. Da, nije to ništa. Da nije bilo tebe. To je samo sitnica. Bitan je sam osjećaj prema ljudima, sve ostalo su pojedinosti koje sve to prate. Ma, drago mi je da voliš ljude. A voliš glumce? Pa i glumci su ljudi. Pa jest, jest. Se slažiš. Apsolutno. Mila. Molim. Ali volam možda da se prošetamo malo posle. Mislim, ako imaš vremena, ako si raspoložen i to. Oh, Borise. Pa ne znam, ali... Obzirom da si fin momak, da si dobar. Da. Da si glumac, ali onda su ljudi. Prošetat ćemo malo posle ručka.
ako se slažem. Super, super. Možemo da se vratimo posle ovde, pustimo neki film, neku muziku, tako. Opušteno. Okej. Okay. Može. Halo? Da? Jo, doktore, pa da li je to toliko hitno? Da? U redu, u redu. Dolazim, dolazim. Prijetno. Borise, ja ti se izvinjavam, zaista. Nemoj, molim. Ti si toliko deranžirao zbog svega ovoga, ali... Sve da dođeš. Imam hitan slučaj, zaista. Pacijent u pitanju, operacija je hitna. Moram biti tamo prisutna. Izvini, Borise, molim te, toliko je sve bilo divno. Molim, molim te, izvini, izvini, Borise, molim te. Ništa, Mila, ćao. Ćao. Ma neću da odustanem. Biće još prilike.